Ma ne kuži, majke mi. Dobro, sad je bilo dobro, jer je ovaj, ali ovaj mu je sve šapto, od riječi do riječi. Pa šapto mu je od riječi do riječi, ali da ti kažem, znaš što je problem? Problem je što ja tamo u ćošku čujem sve reči što mu šapuće. Znači, čuće se i negde drugde. Ali da nije ništa zapamtio, ne ide mi u glavu. Da jednu rečenicu nije zapamtio na pamet. Ništa. Čak nije on, ja znam njegov tekst, evo reči, ne verujem vlastnim očima. Zašto ste se vratili?